Ćao drugari, znate ono je osjećaj, priđete devojci, krenete pričati s njom i odjedno vam ponestaju reči i nastane od neprijatna tišina. Ili možda pre nego što priđeš, desi neka neprijatna tišina ili imaš strah u glavi, šta ću da kažem, ostaću bez reči itd. itd. Ukoliko se pronalaziš u ovome, obavezno pogledaj klip do kraja jer će biti nekih brutalno dobrih stvari koje ti mogu puno, puno značiti. Ok, pre svega moramo razumjeti da to nije toliko šta ću tačno kažem. Da li ću, šta treba, koji sadržaj treba da bude. Uglavnom, se više radi odavde iznutra. Dakle, kako se osjećamo sa tim? Tišina sama po sebi je tišina, a način na koji se mi osjećamo u skladu sa tom tišinom je osjećaj. Ako je nešto neprijatna tišina, to znači svi mi osjećamo neprijatno u situaciji kad nastane tišina, je li tako? Tako da, mnogo više do nas nego do samog događaja spolja. Primjera radi, ti kad pričaš sa tvojim društvom, ljudima koje poznaješ, ti pričaš bez problema, opušteno, tečno, nadovezuješ se možda na puno tema itd. itd. Ali zato kada prilaziš nekoj devojci koja se tebi sviđa ili treba započeš neku komunikaciju ili si već započeo komunikaciju, dešava se da jako brzo zabodeš i da odjednom ispadne da nemaš o čemu da pričaš. To nije tačno, u većini slučajeva. Ok, neke stvari mogu ti pomognu ako znaš, naučiš kom smeru treba voditi razgovor i kako sve to voditi, sve to lepo i to zaista znači. Te stvari možeš naučiti na sajtu kakosmutidevojku.com pod ovih predavanjima. Ali ono što se zaista dešava u tom trenutku, čak i da imaš svo znanje sveta, u tom trenutku tebe blokiraju emocije. Blokira te neki osjećaj pred devojkom. Šta je tu problem? Pre svega, problem je u tome što ti ne vrednuješ u tom trenutku sebe, to jest svoje reči, dovoljno dobro. Ako bi stao sa nekom osobom, kao što je rekli prič, normalno će tu svoje, vrednuješ sebe sasvim ok. Međutim, pred tom nekom osobom koja ti znači ili nekom devojkom s kojom treba pričaš, da li će ispasti ok? Da li sam je dovoljno vredan? Ovo što sad kažem bit će potpuno glupo, bit će bez veze itd. itd. Dakle, svodi se na to da ti u glavi imaš da ono što dolazi od tebe, tvojih reči je bez veze i nije dovoljno vredno i samim tim to ne izgovaraš. Šta se dešava, imaš neki filter u glavi koji, pre nego što izgovorim, on filtrira u glavi da li je to ok, nije ok, razmišlja, opterećuje se, umjesto ti fokus bude u prirodnoj opuštenoj komunikaciji kao što pričaš sa svim ljudima sa kojima se osjećaš opušteno, jednostavno u toj tački zabodeš. Dakle, šta to može se uradi da se nešto promeni? Moraš pre svega da razumeš da svaka reč koju ti izgovoriš je zlatna. Nema toga glupo je, nije glupo. Sve do toga kako ti doživljaš. Ako ti doživiš neku stvar ekstra, i jeste ekstra, dolazi od tebe. Znači sve što dolazi od tebe, to mora bude ekstra. I tako ga tretiraj. Jer tvoje, to je tvoje. A čim je tvoje, mora bude najbolje. Ne u smislu kao da se kurčimo ego, nego ne. Jednostavno, najbolje za tebe i to znači ga ti vrednuješ. Znači sve što dolazi iz tebe, ti moraš da ga vrednuješ. Ako neki ljudi znaju neku stvar koja zaista vredi, koja je fantastična, koja je sjajna, potpuno da obezvrede, potpuno, i šta se dešava i drugi ljudi to prosto dožive to nešto kao da ne vredi. A ako ti nešto što možda i nije toliko vredno, zaista vrednuješ i uneseš neko tu sasvim onako s nekim poštovanjem prema stvarima kojima pričaš, koliko god možda glupe bile, jednostavno će i drugi ljudi to nešto poštovati i vrediti. Kod devojaka mnogo više kako se ti ponašaš, kako se osjećaš, kakva se energija prenosi nego do samog sadržaja reči. E sada, šta se tu dešava? Ok, to znači da negde nismo na nekom nivou konforni da pričamo sa nepoznatim ljudima, to jest nepoznatim devojkama. Kako možemo pobedimo to? Ako mnogo fokusa i mnogo pažnje dajemo tome, toj neprijatnoj tišini, to jest dajmo tom fokusu da nastane da neprijatna tišina, mi trošimo gomilu energije i gomilu resursa, to ne desi umjesto se fokusiramo na opuštenu komunikaciju. Dakle, tu možemo pobedimo na nekoliko načina. Jedan način je da imaš neke drugarice s kojima se relativno često viđaš, sa kojima možda nemaš ništa i tako dalje, samo nema se zaljubiš, molim te, znači, pa da posle gledaš klip na ovom kanalu od izlasku iz friend zone, nego da prosto se navikavaš na žensko društvo, da budeš ok sa tim da pored tebe stoje, sede ili pričaš sa nekim ženskim osobama. Jer ti bude normalno da budeš okružen u žensko društvo i da stalno poznaješ nove devojke. Možda nije loše da se zaposliš negdje, da radiš neki posao gde stalno cirkulišu ljudi, samim tim i devojke. To su neke stvari koje može da sebi pomogneš, da se navikneš na žensko prisustvo. Ono što ti može također pomoći
možete pomoći neke socijalne vežbe. Evo primjera radi, sad jedna mala vežbica. Znači to se zove exposure therapy. To je neka vrsta, da kažem, da sam pričao u klipu o probijanju zone komfora, ali evo mali, da kažemo, mali podsjetnik. Dakle, šta se dešava? Tvoj mozak traži dokaz. Ti u glavi imaš, ako ne budem imao šta da kaže i budem zabao i ćutaću, bit će jako glupo, ispašću retard, misliće meni da sam budala i tako dalje i tako dalje. A to je sve dolazi iz tvoje glave i mozak negdje ima podsvjesno, ako se desi to je neka najveća katastrofa. A ako ti zapravo njemu daš dokaz da se to zapravo desi dovoljno veliki broj puta, ta tišina se zapravo zaista desi i zapravo bude, ispadne možda čudno ili kako god ispadne i zapravo bude ok, znači ovo preživio si, mozak presne toga se plaši. Tako da možda testiraš sebe, evo ti jedan mali test, da vidiš koliko se zapravo osjećaš ok sa tim, da sa tom neprijatnom tišinom, to jest tenzijom. Tišina, kao što smo rekli, nije sama po sebi neprijatna. Znači, ona je samo tišina. Tišina nekad može koristiti, recimo, da namjerno ućutimo s nekom devojkom, da u toj tišini se neko probudi neka seksualna energija, može također tišina da bude korisna da ućutimo i da vidimo da li će ona želiti da inicira ponovo razgovor. Dakle, nije tišina sama po sebi neprijatna i loša stvar, nego mi tako projektujemo u glavi. E sad, kako se radite socijalna vežba ćutanja? Znači, priđeš nekoj osobi, izvinite, da li znate gdje se nalazi? Ućutiš na pola. I šta se dešava? Broj sekund, 2 sekunde, 3 sekunde. On će pitati dokle, do čega. I dokle pitanje glasi koliko ćeš ti moći da izdržiš u sebi, da ne progovoriš ni jednu jedinu reč, a daj da kažemo da se ne kreira taj osjećaj. Ako bukvalno sekund traje i tebi se odmah pojavi, da vam pojavi do pošte ili do nečega tamo vama, nebitno, ako se odmah pojavi taj osjećaj, instant znači da još uvijek nisi konforan sa tom tišinom i da se zapravo dosta loše nosiš sa tenzijom i sa društvenim pritiskom. E sad, kad bi to malo vežbo, prvo sekund ćutanja, pa 2 sekunde, pa 5 sekunde, na kraju dok te osoba u fazonu ko šta i na kraju čovjek ode od tebe ili tako nešto, prosto vremenom postaješ konforniji i nekako mozak dobije dokaz da je tišina zapravo sasvim ok, da si u redu i šta se dešava, rasteretiš bar taj deo uma i onda kasnije kada upoznaš neku novu devojku, najbolje prilaziti devojkama to raditi ove stvari, vremenom kada dobiješ dovoljno, kažemo, mozak, primitivni mozak dobije dovoljno dokaza da je sve u redu, da je preživeo, da tišina nije toliko strašna, zapravo neće imati u glavi taj strah od te tišine i onda će jednostavno moći ćeš lakše priđeš i više se opustiš kada budeš poznao nove devojke. Ako ovo ne rešiš, to će te sprečavati dosta često, jer ćeš nekada sajniti ti priči devojci, ono, komuniciraš sa njom, sve ide super, on se čak i smeje, ona otvorena i super, a ti jednostavno, šta da radim, kao pobegne, zato što ta tenzija te pojede. Nisi naučio, nisi još uvijek ojačao taj, da ga zovemo, socijalni mišić, gdje si je konforan i ok s tom tenzijom. Tako da je savjetno zapravo da vežbaš namjerno tu tenziju, tu neku neprijatnost dok ti ne dođe toga da budeš potpuno opušten i potpuno smiren i da dobro trpiš društveni pritisak kako bi zapravo pobedio te tvoje socijalne strahove. Socijalni strahovi se generalno pobeđuju tako što pobediš malo, pa sve više, pa sve više, pa sve više i na kraju prosto budeš šampion svog života i živiš onako život punim plućima, bez ih strahova i onda kasnije kad dođeš kod devojke staneš, ok, sekund tišini, imaš mirnu varijantu, ako se desi zabodeš, šta zabodeš, miran si, pošto već izdržba da budeš miran. Ono, imaš sekund tvoja smisli šta ćeš, imaš, pogledaš nju, možda iskomentarišeš nešto oko vašeg prostora, da pogledaš nju, iskomentarišeš nešto vezano za nju, setiš neke nove teme, nebitno, i onda kasnije putem tehnike udica proširiš komunikaciju i odeš u potpuno nekom drugom smeru koji zapravo korisni i spontano dođe kroz razgovor. Sve ove stvari, naravno, detaljnije možeš naučiti na sajtu kakosmutidevojku.com i verujem da će ti to sve značiti. Ok, hvala ljudi što ste gledali ovaj klip, to je to za danas, ukoliko se dopao, lupite jedan like, subscribeujte se na ovaj kanal ukoliko još uvijek niste, jer će biti brutalno dobrih stvari na temu ličnog razvoja, komunikacijskih veština i muško-ženskih odnosa. Ako imate nekog prijatelja kojem bi ovo značilo, podelite ovaj klip sa njim, jer mu možete ozbiljno pomoći. Vidimo se u narednom klipu, ljubim vas sve, ćao!